Nagradni konkurs Narodne biblioteke Pirot povodom Svetskog dana pisanja pisma 11. maja uspešno je završen. Osnovna zamisao obeležavanja ovog dana 11. maja bile su radionice, ali zbog koronavirusa moralo je biti organizovano u vidu konkursa. Deca su najviše pisala o koronavirusu. Neka deca svoja pisma pisala su u formi pesme, učiteljici, naučnicima, piscima, ali i izmišljenim likovima. Trenutna situacija je takva da nas je sprečila da realizujemo i ovaj kao i mnoge druge programe, tako da smo došli na ideju da raspišemo konkurs. Namerno nismo dali temu kako bi deca imali što više prostora da pišu pismo kome požele. Odaziv je bio, ajde da kažem, zadovoljavajući, 70 pisama je stiglo, deca su bile dosta kreativna, možda zvuči kao kliše kada kažem da smo imali veoma težak zadatak da odaberemo najbolje pismo, ali zaista je tako, s obzirom na to da je većina njih pod utiskom ove situacije pisala uglavnom naučnicima, doktorima, samom virusu COVID-19 sa željom da se što pre pronađe lek kako bi ljudi ozdravili, kako bi deca opet bila u školske klupe i družila se sa svojim drugarima. Cilj konkursa je bio da se prisjetimo tog načina pisanja pisama rukom i da negujemo tu tradiciju i da učenici, odnosno deca, da vide razliku između takvog načina komunikacije i savremenog putem društvenih mreža, jer znamo da putem društvenih mreža su to dosta kratke neke poruke koje sadrže emotikone, sve više se upotrebljavaju neke naše ili strane skraćenice, a za pisanje pisma je potrebno možda više vremena, ton je intimniji, ispovedniji i ja se nadam da su deca uvidjela tu razliku. U posljednje vreme Narodna biblioteka Pirot posvetila se je izdavaštvu. Evo, prošle nedelje je izašla iz štampe knjiga Luda žena Nataše Panić. Trenutno se radi i na knjizi Bogana Mitića Naše u belom svetu. Prvo izdanje je bilo 1991. godine. Evo sad radimo i dopunjeno izdanje. Ja ću da kažem da je to mali leksikon znamenitih Piroćanaca koji je jedna značajna građa i za trenutnu situaciju i za kasnije možda istraživače. Potom izlazi štampe knjiga Lene Tigran i planirali smo promociju Dragoljuba Zlatkovića 20. augusta, njegova knjiga Čovek i smrt, ali sve zavisi od toga kakva će biti situacija i kakve su preporuke. Broj poseta i članova biblioteke je zadovoljavajući. Bojana Mitić navodi kao preporuku knjige za decu Jasminke Petrović i Dejana Aleksića, dok za starije preporučuje knjigu Male žene, dobre supruge i Deca zla.